pogledajte samo. Neće se deca rađati. Nema. Precrčit ćemo. Udavit ćemo se. Udavit ćemo se u, kako da vam kažem, u samodovoljnosti, u samoći. Da. Nije slučajno, nisu slučajno izmišljeni ovi, ove, to kao društvene mreže, pa niko nikog ne grli, niko nikog ne dodiruje. Vi možete živeti, to sam videla u Americi, možete živeti, raditi iz svoje kuće, živeti i nikada nikoga ne upoznati. Tačno. Znate kako se postaje ranjen i duboko sam, ako nema ko da vas zagrli. Tačno. Sa tim veštačkim ustima i sikama koje nemaju, nemate koga da podojite. Pa ko će iza vas da ostane? Ako ste operisali nos, uši, ako ne znate kako se zovete, ako ne znate ko su vam prababe i pradede, pa vi ne znate ništa. Vi ste ništa. I niko. Niko ne može dušo. Ranije se udavalo tako što, kaže, od ove familije. Aha, čekaj. Šta je bilo u pet generacija, u šest generacija? I vi tačno znate koga ćete roditi. Jel? Uh-huh. I čemu da se nadate?